I 10 ljudi dobrodošli na ovaj video. Vidjet ćemo da igramo Hunger Games. I ljudi, da vam kažem, kupio sam Minecraft Premium account. Ne znam da li ću, ako umrem odmah na početku, baš mi briga, pošto ide ovo online, nisam izbacila video još od kad. Pa ovaj epizod će da ide online, kako god bilo. Ne, zakočimo mi je, ne! A nisam teo da ga udarim, zakočio mi je miš na trenutak. Pa nisam stigao sve stvari da pokupim. Ovdje obično uvek ima drvena sekira u čestu, ali ako ima čest. Ako nema česta, onda ništa. A znao sam da tu ima čest, pošto tu uvek ima čest. Ima i kameni mač. To će neko da ga ubijem. Ne znam šta će mi grude. Izvinite ljudi, nešto sam sada... Malo sam onako slušalice, pošto sam mislio snajele u uši. Te jedinice. I ljudi, evo, da vidite moj skin na mom premiumu. Nešto mi je lako zato što sam stavio da je na 90 ili 100 FPS-a, ne znam tačno. Gdje su se bili? Bojim se da mi ne dođe s leđa. Idem još to dalje. Idem na jednom mjestu gdje je pre na 1.7 verziji. Ubio sam ovog lika. On je 10 puta bio jači od mene. Samo što imao drveni mač. Ovo je isto zlatno i vešno. Sada se mogu zameniti ovi štapići i dijamanti, da imam jedan štapić i 2 dijamanta. Bilo bi sjajno. Ne mogu ići na supply drop trenutno. Ajde sad da krenem na supply drop. Ne znam da li je target onog lika.
možda me neće primetiti, pa me neće ni ubiti, nemam pojma, ali više bih želio da ubijem ovdje. Dobro, tamo je i supply drop, a kada ga on pokupi, neće vidjeti da sam mu ja iza leđa. Ja sam mislio da je nama supply drop. Ovaj cheater. Ne može on toliko da... Evo ovaj telefon. Vratu me mnogo nervira. Imao je sad sreću. Kakav je majmun. Htio je tim, a napao me. Ajde bre, kako me nerviraju tako kad dođu na clean up. I dobro ljudi, to bi bilo to što se tiče epizode, hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro, ćao.